Post je duševna hrana, priprema se za svetu tajnu pričešća, savladavanje iskušenja i stremljenje ka čistoti duha i tela. Sastavni deo treba da bude i promišljanje o drugima, oprost grehova i molitva za dobro svih. Traje 48 dana, odnosno 7 nedelja. Prva sedmica zove se čista, tokom koje se sprema cela kuća, čisti pere, otkuvava posuđe. Druga je pačista, treća je krstopoklona, jer se vernicima iznosi časni krst na poklonjenje i celivanje. Četvrta nedelja je sredoposna jer je na sredini posta. Peta se naziva gluvna. U toku te nedelje se ne peva, ne igra i ne svira, a poslovi se ne započinju. Šesta cvetna nazvana je po cveću i zelenim grančicama koje su bacane pred Hrista pri njegovom ulasku u Jerusalim. Sedma, poslednja sedmica je strasna ili velika. Najznačajniji dan u toj nedelji je Veliki petak. Tokom ovih sedam nedelja posti se na vodi osim subotom i nedeljom, kada se dozvoljava ulje i vino. Samo na blagovesti sedmog i cveti ove godine 17. aprila dozvoljena je riba.